želim da na početku ovog vraćanja čestitam srpsku slavu Svetog Savu, pre svega vama, prosvetnim radnicima, odnosno pre svega deci, počeši od najmlađe naše dece koji idu u vrtiću, a onda naravno i svoje deci koji idu u osnovne i srednje škole i svim našim studentima gde god da su. Naravno i vama koji obrazujete našu decu, počeši od vrtića, osnovnih i srednjih škola i studenta. I zaista uvek napominjem to, radite veoma odgovoran posao, pogotovo u ovim vremenima u kojima danas živimo, kada je zaista izazovno biti i profesor i nastavnik i raditi u ovoj oblasti. Obrazovanje je uvijek bilo važno, zato je velika čast primiti nagradu povodom ovog praznika, ali čini mi se nikad važnije nego danas, s obzirom da se susrećemo sa modernim tehnologijama koje često prevazilaze i nas, roditelje i vas koji se bavite obrazovanjem, s obzirom da ćemo se susresti u budućnosti i sa tom veštačkom inteligencijom koja će zaista biti veliki izazov u obrazovanju i u radu sa djecom. Ali da ne pričamo o problemima, nadam se da grad Pirot pruža dobre mogućnosti za rad i u vrtiću i osnovnim srednjim školama. Velika nam je ideja i namjera da u narednom periodu radimo na tome da grad Pirot postane i akademski grad. Mi smo deo, naravno, sistema prosvete države, nekako naša deca odavde gravitiraju u univerzitetu u Nišu, mnogo je naše dece i u drugim gradovima koji imaju univerzitete, ali već podavno ja pričam da jedna stvar koja fali u univerzitetu u Nišu jeste fakultet koji će obrazovati kadar u oblasti informacionih tehnologija, kako će se zvati taj fakultet, ostaje da se vidi, i naravno namera gradske uprave da to sedište bude u Pirotu. Da li ćemo se za to izboriti u narednom periodu, vidjet ćemo, ali je sigurno to nešto na čemu ćemo ozbiljno raditi. Pa Bože zdravlje da u jednom od sledećih obeležavanja Svetog Save imamo i zaista predstavnike tog najvišeg nivoa obrazovanja. Još jednom vama čestitam u nagradama.